Evo nas u selu Sukovo, meni je zaista drago da vreme dozvoljava još uvek da se građevinski radovi u punom jeku realizuju. Od Sukova prema Belom polju, ovaj put koji je širine 4 metara, dužine 350 metara, iz pojačanog održavanja se finansira, košta oko 4 miliona dinara. Paralelno smo i ovde i na terenu u Ržani, gradi se kao što znate i parking kod Kalea, gradi se i parking u ulici 7. juli, odnosno između ulice 7. juli i Takovske ulice. Gradimo poligon, ja se zaista nadam da će vreme poslužiti do kraja meseca, odnosno do kraja godine, da možemo da završimo sve. Pored toga, raspisali smo i nabavke o kojima smo govorili, pa da ovu sezonu zaista završimo i proglasimo je jednom od najvažnijih i najuspešnijih. Meni je pre svega drago zbog građana koji će koristiti, odnosno meštana, ova dva sela. Ovo je, kako mi je Sonja, odbornica, rekla, više decenijski projekat i rešit će mnoge probleme. Pre par godina mi smo ovaj put nasipali, eto sada se asfaltira, a da podsjetim, i pre dve godine smo bili ovde da se radujemo ovom putu kroz do sela Sukovo i kroz kanjon reke Jerme. Evo, nije prošlo ni dve godine, mi smo opet u ovom selu, što znači da se vraćamo i ne zaboravljamo ono što smo obećali.